osmi projekat sa liste 8 podnetih projekata što opština Pirot i njene institucije realizuju u okviru ovog poziva. Znači, radi se o projektu moderne i obnovljene obrazovne ustanove u pograničnom regionu Pirot Montana, gde po prvi put kao vodećeg partnera imamo osnovnu školu u Karadžić, na moje veliko zadovoljstvo. Oni će imati priliku da rade sa našim proverenim prekograničnim partnerom opštinom Montana. Ja želim samo da dam neke pojedinosti o projektu. Ovaj projekat traje 15 meseci. Biće u toku realizacije projekta obnovljena obrazovna infrastruktura u ruralnom području, znači kod nas se radi, kao što je gospodin Cvetković rekao, u školi Gnjila. U Montani se isto radi restrukturiranje obrazovnih ustanova u njihovom jednom selu. Ovo je prilika zaista da pružimo šanse da deci koja žive i školuju se u selima u našim opštinama, da dobiju iste uslove, možda i bolje, za edukaciju, za boravak u školi i za svoje dodatno obrazovanje, jer ćemo mi u okviru ovog projekta imati i kratke posete gde će deca iz pograničnog regiona, znači iz opštine Pirot i Montane, tačno iz ovih ustanova koje sam pomenula, biti u prilici da razmenjaju dobru praksu, da nastavnici koji rade sa njima porazgovaraju o interesantnim oblastima koji ih okupiraju. Tako da se zaista radujem ovom projektu. Moram da pohvalim i kolektiv osnovne škole u Gnjilanu koji su eto inicirali, moram da to kažem, prosto su nam rekli svoje potrebe za realizaciju ovog projekta. Naišli su na pozitivan odgovor s naše strane i kao što je gospodin Cvetković rekao, mi smo ovaj projekat čekali, on je projekat sa rezervne liste punih 2 godine. Bilo je teško, zaista, ali veoma mi je drago što će jedna škola po prvi put dobiti ulogu vodećeg partnera. To je način da se steknu nove iskustva, da se nauči dosta ovim evropskim fondovima i da se naravno stekne dobra referenca za buduće pozive. Ono što mi planiramo da radimo i u budućnosti je da ponovo uložimo u obnovljivu ovu infrastrukturu, da eto uložimo u bolju nastavu, u bolje kapacitete, da deci obezbedimo da imaju bolje igrališta, bolje sportske terene, tako da će u tom pravcu, kada već govorim o školi i obrazovnom sistemu, nastojati da u budućem periodu zaista puno radimo i na ovom polju.